Da li ti se desilo da ti šator procuri, padne ili da se probudiš mokar do gole kože? Ako jeste, nisi jedini. U ovom videu otkrivamo najčešće greške koje prave početnici i kako da ih zauvek izbegneš. Postavljanje šatora tokom kampovanja može biti mnogo komplikovanije nego što na prvi pogled deluje. Loš izbor lokacije može dovesti do neprijatnosti i potpuno upropastiti avanturu. Zato je odabir pravog mesta ključan za miran i kvalitetan san. Idealna lokacija za kampovanje podrazumeva da izbegnete udoline u kojima se može desiti da se tokom noći zadržava hladan vazduh, zato što takva mesta mogu biti mnogo hladnija nego što očekujete. Ako postavite šator na nagibu, cele noći ćete klizati, nećete moći kvalitetno da spavate. Izbor terena na lokaciji na kojoj ćete kampovati je mnogo lakši ako imate samostojeći šator koji vrlo lako možete prebaciti sa mesta na mesto dok ne nađete dobru poziciju za vaš šator. Zato ostanite sa nama i pogledajte šta nikako ne treba da radite kada je postavljanje šatora u pitanju. Postavljanje šatora može izgledati jednostavno, ali pravi problemi počinju kada izaberete pogrešnu lokaciju. Navodimo nekoliko najčešćih pogrešnih izbora. Ljudi često biraju niske doline, a upravo se tu tokom noći zadržava hladan vazduh, što znači da će vam biti mnogo hladnije nego što ste očekivali. U slučaju padavina, ako je šator u najnižoj tački, sva voda će se slivati baš tu, pa se može desiti da se probudite u bazenu. Postavljanje šatora na nagibu nije dobra ideja, zato što će vam podloška kliziti, a i vi sa njom. Sigurno ne želite da se jurite po šatoru celu noć. Zato se trudite da izaberete što ravniju podlogu. Izbočnine i neravnine na terenu. Ja sam talenat kada je ovo u pitanju, zato što ne postoji mesto na kome smo kampovali, koliko god ono bilo idealno i ravno, da ispod mog levog bubrega nije bila neka izbočina. A uvek sam detaljno proveravao. Najneverovatniji slučaj je bio na vrhu Durmitora kada smo ispod šatora ujutru izvukli čelični klin. Pa da vas ne bi žuljalo u toku noći, mesto na kome ćete postaviti šator dobro ugazite i očistite od granja i kamenja. Postavljanje šatora ispod velikog drveta. Svi hoćemo da postavimo šator u hladu, a ispod drveta je najčešće najbolji hlad. Zaboravljamo da postoji mogućnost da u slučaju vetra ili nevremena dođe do odlamanja grana, što vas ozbiljno može povrediti. Nažalost, ovakve stvari su dovele do smrtnih ishoda. Druga stvar je ako postavite šator ispod četinara ili drugog drveća koji ima smolu. Šator i opremu ćete jako teško očistiti od smole. A ako pokušate da šator očistite nekim hemijskim sredstvima, uništit ćete materijal. Dodatno, u ovom slučaju, stalno nešto može padati na šator. Grančice, plodovi ili slično, pa ćete imati bubnjarsku sesiju u toku cele noći. Postavljanje šatora blizu stena ili u samom kanjonu. Ovo je prilično loš izbor mesta za šator, zato što su odoreni česti. Čak i mali komad stene ili kamena vas mogu povrediti ili vam ozbiljno oštetiti šator. Kretanje životinja, razlika između dnevne i noćne temperature, padavine, vetar, sve ovo takođe može izazvati odorene koje su izuzetno opasne. Zato je naš savjet, uvek izbegavite ovakva mesta. Postavljanje šatora blizu vode, pogotovo malih planinskih potoka, koji lako mogu postati bujice, takođe je loš izbor lokacije. Dobar primer tome je lepo kamp mesto kod Degurića pećine, gde gradac može da nadođe i poplavi šator vrlo lako. To što kiša ne pada na lokaciji na kojoj ste vi postavili šator, ne znači da ne pada negde dalje uzvodno. Gledajte da postavite šator na bezbednoj udaljenosti od vode. Postavljanje šatora na sveže pokošenoj travi. Na prvi pogled, idealna podloga za šator, a u stvari jedna od najproblematičnijih podloga po sam šator. Na livadi nema samo trave, već i čvrstih, željastih biljaka, žbunja i drveća koje posle kosidbe mogu imati jako oštre krajeve. Ovo lako može probušiti ili pocepati dno šatora. Pokošenu livadu uvek izbegavajte, osim ako ne nosite izuzetno debelu podlogu koju postavljate ispod samog šatora. Mnogo je bolje, udobnije ugaziti visoku travu nego postaviti šator na pokošenoj.
postavljanje šatora na utabanim životinjskim stazama u šumi. Ako ste prinuđeni da neplanirano postavite šator u šumi, gledajte da izbegnete utabane staze kojima se očito kreću životinje. Životinje vrlo često uplašene šatorom mogu napasti šator i time vas ozbiljno povrediti. Postavljanje šatora blizu odseka ili litica. Osim ako niste alpinista, koji je prinuđen da na takvim mestima postavlja šator, ovakve lokacije izbegavajte. Bez obzira što to može biti idealna fotka za Instagram. Postavljanje šatora na ivici litice nosi brojne opasnosti. Oluje, iznenadni udari vetra, opasnost od pada, samo su neke od opasnosti koje izbor ovakve lokacije donosi. Postavljanje šatora na vrhovima planina. Koliko god da je ovo primamljiva lokacija i nudi izuzetno lep pogled ujutru, ovo je jedno od najopasnijih mesta za postavljanje šatora. Eksponirani teren na kome vi i vaš šator predstavljate najvišu tačku je idealna lokacija za udar munje, ukoliko dođe do nevremena. Izbegavajte ovakva mesta za postavljanje šatora. Postavljanje šatora u zimskim uslovima nosi mnoge opasnosti, a najveće su lavine. Zato je izbor pozicije za postavljanje šatora u zimskim uslovima komplikovan. O tome ćemo posebno pričati. Ako su vam naši savjeti korisni, uradite jedan like i subscribe na naš kanal. Podelite prijateljima da zajednica postane što veća. Pravilna orijentacija šatora i izbor mesta su ključni, posebno kada se vreme pogoršava. Konstrukcija šatora diktira orijentaciju šatora u odnosu na vetar. Različite konstrukcije šatora se postavljaju na različite načine u slučaju konstantnog vetra. Ali uvek gledajte da konstruktivno najjaču stranu okrenete ka udaru vetra. Naše iskustvo kaže da su iglu šatori svojom kružnom konstrukcijom najpraktičniji, jer iako dođe do promene vetra, što je u planinama jako često, imaćete najmanje problema. Tehnika postavljanja i zatezanja šatora. Ovde se često greši. Nepravilno zatezanje može izazvati problem prilikom zatvaranja šatora, što može dovesti i do cepanja. Uvek zatvorite sve otvorene šatoru pre nego što krenete da ga fiksirate. To će vam pomoći da dobijete pravilno zategnutu konstrukciju. Zabodite klinove pod uglom od 45 stepeni u odnosu na tlo. Tako da dobijete maksimalnu stabilnost, a šator će ostati na mestu čak i kada duva jak vetar. Prilikom postavke šatora, klinove postavljajte tako što ih nabadate po dijagonalama šatora, a ne redom u krug. Ovako ćete ispoštovati konstrukciju šatora i izbeći ćete deformacije i neravnomerno zatezanje. Napomena. Pretegnut šator je jednako loš postavka kao i nedovoljno zategnut šator. Otvoren šator. Jedno je da pazite da svi ziperi na šatoru budu zatvoreni prilikom postavke šatora. Ovo je obavezno. Ono o čemu sada pričamo je šta radimo kada smo šator postavili. Često ostavljamo otvorene zipere na spoljašnjoj jedinici šatora i tokom dana i tokom noći. U slučaju naglog udara vetra, ovo može da dovede do oštećenja šatora, tako što će vetar kao padobran podići spoljašnju jedinicu šatora. Vrlo često su ovako šatori odletali. Druga stvar je unutrašnja jedinica šatora. Uvek mora da bude zatvorena. Ovako sprečavate ulazak insekata i životinja u sam šator. Bilo da ste šator postavili blizu vatre ili u vatru založili blizu šatora, obe stvari su loše. Varnice iz vatre lete na sve strane i oštećuju šator. Toplota vatre takođe može da deformiše materijal od koga je napravljen šator. I bez obzira što su materijali novih šatora vatrootporni, to ne znači da su otporni na oštećenje od samih varnica, već samo da ne mogu da planu u buktinju. Jako često smo na terenima viđali da ljudi preko šatora postavljaju razne cerade, najlone, tarpove, šatorska krila. Ovim prekrivanjem misle da mogu da nadoknade vodootpornost nekvalitetnih šatora. Ali pokrivanje sa plastičnim materijalima, koji su potpuno paronepropusni, dovešće do velike kondenzacije sa unutrašnje strane samoga šatora i jednako ćete biti mokri. A sa ovakvim pokrivanjem šatora, u šatoru će biti drastično toplije zato što provetravanje je potpuno otežano. Ovo je samo par grešaka na koje smo nailazili na terenu ili kao početnici i sami pravili. Gledajte da ih zaobiđete da bi vam kampovanje uvek bilo pravo uživanje.
U narednoj epizodi pokazujemo kako pravilno da postavite različite tipove šatora. A ukoliko još uvek niste odabrali šator, pogledajte ovu epizodu. I nemojte da vam bude teško. Uradite jedan like na video i podelite ga prijateljima. Vidimo se uskoro.